Dober večer in še enkrat dobrodošli. Preden povabim podplatno ekipo tega imenitnega in v več pogledih pomembnega filma, bi vprašala eno vprašanje. In sicer pogovor bi potekal tako v slovenščini, kot tudi v bosansko, srbsko, hrvaškem jeziku, pa me zanima, ali bi kdo želel, da pogovor prevajam v slovenščino, ker ga lahko. Ok, najlepša hvala. No, pa povabimo ustvarjalce. Asistentka produkcije Alja Lucijan. Celostna grafična podoba filma Janez Frlan. Maskerka Mojca Gorogranc Petruševska. Izvršna producentka Amira Lekić. Producent Bojan Mastilović. Pa igravci Primož Petkovšek, Ermin Bravo, Sebastian Kavaca, in Leon Lučev. Pa še režiser in koscenarist filma Alen Drljević. Najprej še od mene čestitke ekipi za res imeniten podvig filmski in še na drugih nivojih. Mogoče eno tako uvodno vprašanje, seveda pa tudi publiko vabim, da se mogoče z dvigom roke pridružite s kakšnim vprašanjem, komentarjem, mislijo in tako naprej. Možda za početek. Film se dešava v jako zanimljivoj, neobičnoj okolini, v neobičnom društvu. In postoji jedan neobičan film. Kako je došlo uopće do toga da ste počeli razmišljati o takvom filmu? Pa, film je zasnovan na stvarnim događajima, na stvarnim radionicama za ratne veterane iz Bosne, Hrvatske i Srbije. I ja sam čuo za to da se održavaju te radionice. Ja sam se prijavio na jednu od tih radionica sa idejom da napravim istraživanje za dokumentarni film. Ideja je bila da pravimo dokumentarni film o tome. Ja se prijavio kao učesnik jer sam i ja bio u vojsci, bio sam pripadnik armije Bosne i Hercegovine i imao sam tu neku ratnu prošlost i otišao sam na jednu od tih radionica da vidim šta se tu u stvari dešava. A nekako ta ratna prošlost je već bila daleko iza mene. Ja nisam, to nije bio dio mog identiteta, tako da kažem, taj veteranski identitet, Mislio sam da je to zatvoreno poglavlje. Međutim, kad sam došao tamo i kad sam sjeo zajedno sa ljudima koji su pucali jedni na druge, pucali smo jedni na druge, i nakon nekog vremena ja sam potpuno u stvari zaboravio na dokumentara zbog kojeg sam došao i tad sam tek shvatio koliko ja neriješenih stvari vezanih za taj rat i za sva ta zbivanja nosim u sebi. I to je imalo jedno potpuno katarzično dejstvo tada na mene i potpuno sam zaboravio na
dokumentarni film tek nakon nekog vremena u razgovoru s producentima, sa Jasmilom i Damirom, mi smo shvatili da je to veoma bitna tema za nas i da je možda najbolje da krenemo u rad na scenariju za igrani film. I tako je u stvari sve i krenulo. Mislite da ste sa igranim filmom možda čak išli dublje u neku istinu nego što bi išli sa dokumentarnim? Meni se tako možda čini, pošto dokumentarac možda se ne bi tako, ne bi mogli ići tako duboko. Pa da, vjerovatno, mislim, ja sam bio svjestan toga i ako bi išli sa dokumentarnim filmom, da je jednostavno teško ući sa kamerama unutar tih radionica. Vrlo je teško tim ljudima otvoriti se u stvari bez kamera pred bivšim neprijateljima. Sad, pred kamerama to teško da bi se desilo, ali s druge strane mi smo se trudili da zadržimo dio tog dokumentarističkog pristupa, tako da su sve priče, u stvari, svi likovi bazirani na stvarnim likovima, ili na biografijama glumaca koji glume u filmu, jer svi smo mi ili bili u ratu kao učesnici rata, ili je taj rat nekako ostavio, ili su naši najbliži bili vojnici. U svakom slučaju niko nije ostao, da kažem, neoštećen u tom ratu. Tako da su sve te priče u stvari bazirane na stvarnim događajima, na stvarnim likovima. Tako da. Kako, mislim, to je jedan onda možda dio kako ste odabrali taj izvrstan ansambl i glumaca. A kako ste ih još sakupili? Da, pa u filmu, pored glumaca, ima i nekoliko naturščika stvarnih ratnih veterana. A što se tiče glumaca, to je zaista, ja sam presretan što sam radio sa svim ovim glumcima, to su zaista sve sjajni glumci i prekrasni ljudi prije svega, i mi svi zajedno smo na neki način dugo se pripremali za ovaj film i dugo smo radili. Prvi put smo se našli godinu i pol prije snimanja u ovom istom hotelu i prolazili smo zajedno sa Vladimirom Miloševićem, koji je psihodramaterapeut i psihijater, i on je radio s nama. Mi smo prolazili kroz sve ove psihodrame, ne samo kao scene iz filma, nego jednostavno radili smo na samima sebi. Dugo smo pripremali sve i neke stvari su se otvorile tada, onda su one ulazile u scenarij. Tako da su i glumci praktično autori scenarija za film. Možda pitanje za glumce, kad smo kod njih. Puno je već toga rekao režiser, ali kako ste radili, kako ste onda egzekuciju filma radili? Svi u ovom odročnom hotelu kao jedna grupa čudnih muškaraca dugo vremena zajedno. Je li to bilo zanimljivo? Jeste. Da, mislite, se neko zaljubio u nekoga i da li smo imali neke dublje odnose, zasnivali? Jesmo. Ne, šega mi je stalno, u stvari, ne mogu se ufutiti u neka radosti. A smisno bi bilo kako je biro glumce, onda mi je palo na pamet da nas je biro po dijagnozama, kao ono ko je najbliži tome. Ovo je ansambl film i u stvari je neki zajednički rad. I u ovom filmu nema pojedinca, nego ima 8-9 glumaca koji radi zajedno, ko sat. I zato je ovaj film za mene specifičan, jer čak i te uloge koje smo kreirali ne bi mogli kreirati da ostalih 8 ljudi u tom trenutku nije 150% u točnoj energiji da bi onaj jedan koji izlazi ispred svih mogao odletiti. Tako da moje najbitnije sjećanje, najbitnije sjećanje je baš taj timski rad jedne grupe različitih ljudi, dobrih glumaca i u stvari prijatelja, jer većina od nas su baš prijatelji privatno. Eto, to je to. Možda pitanje za Sebastijana. Što je meni bilo zanimljivo, i pričali smo prije o tome da, to je isto pitanje za vas, ali da pričamo svi. Kako Slovenac ili Europejac možda čak nikako nije prikazan ironično u toj ulozi koju ima u filmu. To mi se čini jako dobro i jako lijepo, pošto ja mislim da ovdje ne bi mogli pored toga. Pa me zanima kako si ti
napravio to ulogu, pošto mislim da ima, iako je on nekako udaljen od ove grupe, ipak ima puno, puno detajla u tom liku. Slovensko, pardon. Mogu na slovenačku. Okay. Ja sam pršu zadnji u to ekipo, se pravi, oni so že imeli priprave in tako naprej. Jaz sem pršel kot en padavc in na nek način je lik Ivana medijator. Se pravi, on se ne postavlja na nikogaršnjo stran, on opazuje in pomaga tem ljudem, da se soočijo s travmami, posttraumatskim sindromom in tako naprej. Nismo ga pa hoteli delati kot kakorkoli barvat v ironijo, v karkoli drugega, kot nekoga, ki je bil iz tega izločen po defaultu, kar se tiče empirike samega posttraumatskega sindroma, ampak je prisoten kot terapeut. Se pravi, nima tako težkih zgodb, je na nek način ločen, hkrati pa povezan v tem nekem nivoju igre dokumentaristične, ga nismo hoteli odvajati od skupine pacijentov. Tako da mi je bil veliko pomoč Vladimir Milošević, ki ga je že omenil Alen, ki je dejansko psihoterapeut, dela te psihodrame z veterani vojnimi in intenzivne priprave in pa jasno genialna igralska ekipa kolegov so mi bili v veliko pomoč, da to nekak ni prst v oko znotraj te zgodbe. Mogoče kakšno vprašanje misli iz publike? Mi smo njega dosta prirodno pribili. Bez obzira što je Slovenac i Evropejac, nekako dosta nam je sličan i tako, baš smo ga prihvatili, skoro do kraja. Dejstvo je da del ekipe poznam že odprej, sem delal z njimi in tako naprej, je šlo kar gladko. Popuštio se do kraja. Morda je kakšno vprašanje, misli iz publike še? Vprašanje pa pitanje. Pitanje, da. Nema pitanja. Dajte nam neko pitanje. Znate kako nama drago kad vi nas pitate. Nekako, mi se osjetimo bitni. Ali, da, vi ste... Nešto smiješno izvedemo. Da su... Ne, pričali ste o katarzi i katarzi neki koja se desila možda na snimanju. Katarza se desi sigurno kad čovjek gleda film. Da li mislite da je šire društvo već u nekoj fazi katarze? Da li se može to već dogoditi na ovom prostoru? Ne mislim. Mislim da je to potrebno da se desi, ali mislim da toga još uvijek nije došlo. Mislim da se još uvijek istiti sva ta ista priča koristi i dalje ista... Sve su to isti ljudi koji su i dalje, koji se vrte na istim mjestima i kad god dođe do nekih bitnih pitanja o korupciji, o siromaštvu, odmah se sve to okrene na priče o religiji, o naciji, o državi, jednostavno odmah se pokušava posijati strah. Mislim, oni su svjesni da se ljudima koji se plaše lako manipuliše, tako da mislim da nam je ta katarza potrebna, mislim da ona još uvijek, da ona postoji na nekom individualnom nivou, ali nešto što dolazi sa nivoa države, sistematski, ne, mislim da ne. Da njima čak što više upravo odgovara da postoji taj status quo u kojem živimo već 20 nešto godina.
Ali po tom pitanju, da li mislite da može film ili neko umetničko delo nešto da promeni? Pa ne mislim da jedan film može napraviti neke velike korake, ali mislim da može neke male, sitne koračiće napraviti. Mislim, to je nešto što mi možemo uraditi, čime se možemo baviti. Ovo je nekako, ja mislim, bila jedna velika moja unutarnja potreba da radim na ovom filmu, a siguran sam i za glumce i ostale autore, da su i oni imali potrebu da govore o ovim stvarima. I mislim, ako pravimo te male korake, ne samo filmom i umjetnošću uopšte, književnosti i ostalim, i inače, našim dejstvovanjem u svakodnevnom životu, mislim da puno tih malih koraka onda može napraviti određene promjene. Moguće kakšno vprašanje iz publike? Aha, prosim. A ja, čekajte, tamle odzadi, en gospod dobil mikrofon. Zakaj nima film boljšega konca? To je to. Boljo kraj. Da. Pa, ne znam, mislim, nekako mislim da je ovo jedan otvoren kraj koji može značiti neke pozitivne stvari, ali isto tako i negativne, tako da nekako ljudi na raznim mjestima, u raznim gradovima, u raznim zemljama shvataju kraj drugačije i mislim da je to i dobro. Nekoga je ovo pozitivan kraj, nekome nije. Nije kraj, definitivno. Po meni je ovo početak, a ne kraj. Kakav kraj? A še jedno vprašanje je bilo tukile. Prosim. Ali pa lejte mikrofon onda. Gospod mi je ukradil vprašanje, ampak bom pa nekaj delil, ker sem razmislil. I'm sorry, I don't speak Serbian Croatian, so if you want, I can speak English, but otherwise Slovenian, I'm sorry. Vi povejte. Ja mislim, da razumijem slovenaški. Okay. Tako bom rekel, jaz imam to srečo, če lahko tako rečem, da sem tiste generacije, ki vojne ni doživela, hkrati pa prihajam iz tujine, tako da meni so vsi ti občutki bili nekaj novega in sem pa pred leti šel na ekskurzijo v Srebrenico in potem smo šli še v Srbijo in dol po Hrvaški si ogledati vojno za nas v Jugoslaviji in mi je bilo zelo zanimivo, ker nisem nikoli razmišljal v tej luči, da lahko še dan danes ljudje tako doživljajo in trpijo za to, kar je bila ta, po mojem mnenju, absurdna in nesmiselna vojna. In me zanima, če ste se vi kot igralci, mogoče ste to tudi rekli, ampak nisem razumel za to, pardon, naprej, prek tega filma doživljali neko katarzo tudi in pač obdelali neka svoja čustva, ker, če dobro razumem, prihajate iz različnih okolij. Da li smo mi kao i glumci svi prošli kroz određenu vrstu katarze radeći na filmu? Pa sigurno da jesmo. Ja jesam sigurno, a mislim da jesu i glumci i autori, i mnogi od nas koji smo učestvovali u filmu, jer nismo mi radili samo na ovim ulogama, na ovoj priči, mi smo pripremajući se za ovaj film radili i na sebi, najviše smo radili na sebi, tako da ja sigurno jesam. Evo. Pa ne, meni se u stvari postavilo pitanje, jer više puta je spominjamo, izvinite, sad ćemo vam poslati mikrofon tamo. A šta je to katarza? Šta vi očekujete kao katarzu? Šta bi to bila katarza? To je moje pitanje. Okay. U društvu u kojem živimo, u sustavu u kojem živimo, šta je katarza? Je li to ljubav? Znaš, neobično je, film je o empatiji. Ovo je film o empatiji, o prepoznavanju, o dijeljenju boli. Pa ja mislim da bi to trebalo biti nešto uobičajeno. Ne,
katarzično, nešto kako ljudi žive, ljudska bića, van sustava, ili možda i u sustavu, možemo pokušati. No, jaz bi sam to dodal, da smo delali to psihodramo in vam povem, da je bilo kar, je bila zame kar potrebna, no? In tam smo marsikaj pol tudi podoživeli, videli, se zavedali, ko smo odigrali razne role in tudi drugega in je bilo kar boleče, no? Ena taka močna izkušnja. Ne? S tem, da smo bili res s pravimi ljudmi, se pač eni so bili vojni. Jaz nisem bil tako, jo. Pa slažem se s Leonom da nije potrebna neka velika vještina ili katarza ili neke velike riječi da bi spoznao ili razumio drugog ili iskustva drugog. I mislim da je to jedna od tema filma. I mislim da je to razlog zašto Alen kaže da dosta je film već bio gledan na različitim meridijanima. I shvaćen je. Nema veze to sa bivšom Jugoslavijom, sa ovim ratom, zapravo ima veze i sa razumijevanjem drugog, bol ili traume koje je drugi prošao, a možda i sa tim, i dobra i to tema, ja volim naziv ovog filma, da li muškarci plaću ili ne plaću, mislim da je i to jedna super tema da živimo u vremenu i Me Too movementa i gdje se ponovo dovode u pitanje te rodne uloge i nekako u 2018. je to, čini mi se, i treba da bude bespredmetno pitanje da li žene plaću ili muškarci plaću ili to, te podjele muškarci, žene i rodne uloge. To je isto, mislim, jedna od tema koju film pokreće, a koja je i aktualna i dobra, da se o njoj priča. Mogoće še kakšno vprašanje iz publike? Aha. U filmu je zelo specifično vreme, pa me zanima, kjer mesec ste snimali. Jeseni, pa september, oktober, 2016. Znači, koliko ste mali dnevno? 8. Okay. A lahko se tukaj? Ja, prosim. Ja nemam nikakvo pitanje, samo da sem več drugi put gledala film, super je. Ja mislim, da je kraj krasan, da se problematika usmjeri na neku ljepšu stvar nego rat na djecu, kako god, i kapa dole, Alen i svi glumci, super. Hvala vam puno, pokušat ću po srbo-hrvatski, tako da se izvinjavam kad bude nešto, kad nešto fali. Tako da, sad se mi zdi da je omladina, to je kao naši ljudi koji su bili rođeni još u nezavisni Sloveniji, pa čini se mi da su mi baš dovzjetniji za neku indoktrinaciju, kao neku ideološku indoktrinaciju. I kako se vam zdi da može ta film, da li je to neka pozitivna stvar i za nas, omladince, koji nismo doživjeli tog rata i koji nismo bili rođeni u tih vremena, da mi ćemo razumijeti to što se tada desilo? Torej, vsaka vojna, ne, tuče nisi doživel kot generacija, nekje v neki mgli lebdi nad družbo v skupnem nezavednem. Se pravi, če da si ravno nisi bil rojen v vojnem obdobju, pa tvoji starši nosijo to izkustvo s sabo, pa s tem niso razčistili, boš tudi ti tega deležen. Kar
rezultira u celotni družbi. Ne? Zato je ta film pomemben, zato je tak konec, kot je, ker če mi ne razpucamo s tem, naši otroci ne morejo jeti naprej. Morda še kakšno vprašanje? Mogoče bom jaz potem zaključila z enim vprašanjem za začetek, da završimo priču ovde, pa da se preselimo tamo v foje. Ovo je početan kadar. Da li je to samo jesen 2016. ovo što sve se zamagli, ili ima nekog trika i u tome? Nema trika. Nema. Da, to je kadar snimljen tada, ovaj, dok smo bili svašta gore. Prosim, ima još. Samo jedno tehničko pitanje. Da li ste snimali kako se radnja odvija ili ste sastavljali? Da li smo snimali hronološki? Da. Nismo snimali hronološki. Imali smo vrlo kratko vrijeme snimanja. 18 snimajućih dana je ovaj, kratko, ali eto, nekako smo zaista spremljeni dobro svi za snimanje, ali nismo mogli snimati hronološki. Tako da smo snimali ove psihodramske scene, smo snimali prve, pošto smo znali da su one najteže i da je nekako najbitnije da njih prvo uradi, onda smo snimali po prostorima, jer smo morali tih 18 dana snimiti film. Psihodrame su snimane kao u kontinuitetu, kao kazalište. Da, psihodrame svaka za sebe je snimana u kadrovima, sekvencama, ovaj, od početka do kraja. Znači, nismo uopšte stajali sve reakcije, nikad nije snimana reakcija posebno. Svaki put se igrala scena od početka do kraja. Tako da su svi učestvovali potpuno u svakoj sceni. Še kakšno vprašanje? Jaz tudi ne vidim gor, če ima kdo kakšne, če kdo dvigne roko, ne? Se potem zahvalim gledalcem, hvala vama i za film i da ste tu. I vidimo se u fojeju, uljudno vabljeni na prigrizek in en kozarček o pogovoru. Hvala vama.